Bye bye. Jag lukar stegna på plåt. Jag vet det på kräve. Lukas är pustan. I passen är jag på din majam. Alla på mak. Polako. Bravo. Vedi kako ga pomaš. Sandra. O ne, ona hoće sam pustiti. Ajde, Luka, popni se, šaci. A ja sam kao slon. Pa hoće da vidiš. Jedno sve u krug. Šta radite vas dvoje tu na taj krevet? Tu je neki ekstra krevet, a? Nemoj tako, će da vidi pa će da padne i on. Opala. Bravo. Vidi ovaj mali čvorak. Ajde, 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 bravo. Ja sam kao slon. Ćao, ćao. Vidi, ja sam kao slon. Kao slon. Sa prljave, pa, cip, ove, papuče. Sa prljave, ove, cikli, ja. Polako. Vidi. Wow, svidla. Vidi opet. Vidi. Pazi, Luka, ne bupa. Svidla. Evo, Luka se naučio da siđe sam sa kreveta. A vidi ovo. A gledaš u mene? Da. Pazi, gledaj. Nemoj mi što da radiš. Luka! Ba, sine, bupa. E, vidiš kako vidi on, vidi o tebi i ono na glavu. Prevrnu se. Eto, kad poraste, vidi će da vidi kakav bi bio smotan. Jeli, mali ti. Gde si, Luka? Pa, sine, ne bupa. Jaj. Nemoj više, molim te, vidiš da se vidi o tebi i pao je. Sad čekaj, vidite. Molim te. Vidi. Luka, ne bupa, Luka. Gledaj. Će, pate, držimo, daj mu ruku. Pa ću da sklonim, već krenut. Čola, back mass. Polako. Bravo. Polako. Ajde, čao. Ćao, čao. Luka, Sandra. Čao. Čao, čao. Mi smo slani.